Ove godine očekujemo zaista intenzivnu građevinsku sezonu i mislim da ćemo ovakve posete imati u većem broju. Lepo ste rekli, Dobri Doj je malo skriveno selo u jednom zaseoku, u jednoj dolini, 8-9 km udaljeno od grada i ovo je put koji samo prema Dobrom Dolu vodi, da tako kažem. Rađen je pre 40-50 godina, u Dobrom Dolu živi 30-ak stanovnika i mi ćemo ovde uraditi jednu deonicu ovog puta, negde oko 1,7 km, ali još u mnogim deonicama i mnogim selima ćemo raditi. Radit ćemo deo puta Temska-Rubinje, Temska-Ragode što se već radi, radit ćemo deo puta ka selu Vojnegovac, od magistralnog puta prema Dimitrovgradu do sela Veliki Jovanovac, nekoliko putnih pravaca ili sokaka u selu Držina, u selu Gnjilan, u selu Poljska Ržana, radit ćemo u selu Vlasi, deo puta u selu Rasnica, dakle puno puteva i puno asfalta će se ove godine ugraditi. S druge strane, želimo da dođemo do svake kuće asfaltom, da omogućimo ljudima i koji žive u tim selima, ali koji tokom vikenda ili tokom nedelje dolaze da posete ili svoja imanja ili svoje roditelje, da to bude na funkcionalan, bezbedan i brz način. Mislim da smo ove godine opredelili značajna sredstva, rekao sam već negde oko 500 miliona dinara. Najbitniji infrastrukturni objekat je u oblasti sportske infrastrukture, to je bazen. On takođe ide dobrom dinamikom, ali nećemo zapostaviti ni asfaltiranje, ni uvođenje vode i kanalizacije. Kao što znate, verovatno ovde susednom selu Nišor, koji decenijama nije imao snabdevanje vodom na organizovan način, smo sa vodovodom preuzeli seoski vodovod i sada svako domaćinstvo ima vodu, uredno može da gaji stoku, može da se bavi ako želi seoskim turizmom ili može da živi. Uglavnom, dakle, još jedno selo smo rešili, malo je možda stanovnika, malo je kuća na teritoriji čitave opštine Pirot da nema uređenu putnu infrastrukturu, da vodovod ne brine o vodovodu. Dakle, mislim da brinemo o svakoj kući, ma gde god ona bila, na jedan kvalitetan način. Radovi krenuli pre oko mesec dana, radi se deonica, kao što je gradonačelnik rekao, oko 1,7 km, to je bila najkritičnija deonica na ovom putnom pravcu ka Dobrom Dolu. Što se tiče radova koji su već odrađeni, u prvom delu trase je skinuta postojeća asfaltna podloga, urađen je novi tampon, u ovom delu nije skidana kompletna podloga, već je čišćena postojeća podloga i ove bankine pored puta. I ovih dana, danas i sutra tačnije, asfaltiranje, ugrađuje se asfaltna masa BNHS 16, debljina 6 cm i bit će širine 3 metra sa bankinama od po dva puta od po pola metra. Vrednost radova je 14 miliona dinara, izvođač je firma Drumovi i kažem očekujemo da danas sutra asfalterski radovi budu okončeni.